Evo, sad da pričamo nešto malo starijima, umetnicima. Meni se pridružila Ivana Živić, ona je slikarka i najavit će jednu veoma interesantnu prezentaciju koja će se održati večeras u ateljeju u Dunavskoj 86 sa početkom u 20 časova. Ivana, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Kako ste? Evo, gužva. Gužva, jel da? Pretpostavljam da je tako, ali nekako borimo se i sa gužvom i sa ovom vrućinom. Tražili smo lepo vreme da ne bude kiše, pa... Bolje neke lepo vreme. Bolje neke lepo vreme, slažem se sa vama. I samim tim pretpostavljam da je i posećenost ateljeja ipak donekle zavisi i od lepog vremena. Ljudi će se pre odlučiti da izađu iz kuće ako je sunce. Svakako. Ljudi vole da izađu, da šetaju po lepom vremenu. A ako izlazite danas i šetate, navratite u Luku Beograd, Dunavska 86 ulica. Ja i kolege Marko Kusmuk i Marijan Muškinja pravimo matine jedan gde ćemo pokazati ono što radimo. Pokazat ćemo naše slike pre svega. Svako od nas je akademski slikar i, kako kažem, već imamo jednu izgrađenu karijeru. Imamo brojne samostalne izložbe ovde u inostranstvu, a posebno nam je drago što smo izabrani za Nord Art kao predstavnici Srbije, jer je to značajna izložba na svetskom nivou značajna. Dakle, selimo u kulturu Beograda, je li tako, i mi smo deo Evrope, ali selimo u Nemačku, da ljudi mogu tamo tako da vide kako zapravo rade i stvaraju naši umetnici. Je li teško biti umetnik u Beogradu? Pa nije lako, ali ima, kako da kažem, imamo stalno inspiraciju za nove radove. Znači, nije nam sve, kako da kažem, laganica, pa onda stalno imamo motiv da stvaramo. Nije nam sve na tacni nekako. Dobro, da. Obično kažu i za ljude koji dođu u Beograd iz nekih malih sredina, pa imaju motiv da se bore i da ostanu. Tako i vi ne dolazite baš iz neke zemlje u kojoj je umetnost na bog zna kakvoj ceni, ako bi trebalo da bude tako. Nismo mi tako loše. Ni sredina, ni tržište za umetnost. Jer ovde ljudi, ma kako bili, kako kažem, siromašni, ipak imaju jednu naviku, jednu kulturu da imaju sliku. Ja to govorim iz nekih statističkih podataka koliko se odvaja novca za kulturu. Pa prema tome ne možemo se baš najviše pohvaliti tim stvarima. No, da se vratimo mi na ono što je srž priče. Svi oni koji večeras budu došli u 8, vidjet će šta. Šta je ono što je drugačije? Po čemu se ova prezentacija razlikuje od ostalih prezentacija? Ovako, ja ću da kažem par reći prvo o Nord Artu, jer na tu izložbu idemo. To je izložba na koju konkuriše jako mnogo ljudi. Oko 4000 umetnika svake godine konkuriše. A samo nekolicina bude izabrana. Znači, oko nekih 145, među njima smo i mi. Evo sad možete da vidite konkretno naše radove. Ovo su radovi Marka Kusmuka koji idu, a malo pre su bili moji sa plivačima. Kasnije će biti Marijanovi radovi. Ona je lepih boja, jel da? Da. Ovo je Marijan Muškinja. Evo, on ima ove soul boksove. To su, da kažem, svi imamo nas troje, to se igrom slučaja pogodilo, tako svi se bavimo emocijom u ovim radovima. Znači imamo, da kažem, tu neku ekspresiju u smislu izraza lica. Ja imam vodu koja je opet simbol emocija, jer u svakoj nekoj kulturi voda je simbol i u književnosti simbol emocija. A Marijan ima, odnosno Marko ima te jake boje i figuru čoveka koji ima neku tu svoju priču. Ali da se vratim na Nord Art. Nord Art, da. Znači, to je izložba gde oko 145 umetnika ove godine učestvuje. I maltene svako tu ima kao neku mini samostalnu izložbu, jer je to ogroman prostor na 22.000 metara kvadratnih. To su hale jedne napuštene fabrike koja je preuređena da bi bila Nord Art. I jedan ogroman park koji je jako lepo sređen, gde poznati skulptori dolaze i za tu manifestaciju prave svoje skulpture. Kada se održava? Otvaranje je 10. juna za javnost, a VIP otvaranje za kolekcionare i za ljubitelje umetnosti i novinare je
9. juna. Tako da mi idemo na oba i nadam se da ćemo, tamo ćemo da snimimo taj materijal i utiske naše. Snimit ćemo kako ljudi reaguju na naš rad pre svega, ali ćemo snimiti celu izložbu da bi prosto ljudi ovde mogli da vide gde sve naši ljudi stižu, gde smo sve mi, s čim sve mi nastupamo i gde zaista pripadamo. Jer mislim da u ovoj našoj sredini mi smo jako... imamo jako kvalitetnu umetničku i prije svega slikarsku scenu. I mislim da smo jako dobro kotirani napolju. Odnosno, naši umetnici stvarno nekako pokažu i svoj talent i svoju vrednost. Dobro, vi ste svakako primjer čitave te priče i obećavate mi dobar prilog. Obećavam. Dobro, dogovorile smo se onda. Hvala mnogo na izdvojenom vremenu, Ivana. Dakle, da pozovemo još jednom sve naše gledalce. Večeras u 8, Dunavsko 86, je li tako? Dođu i da uživaju. Vidimo se. A ja vam želim svu sreću, zaista. I mnogo mi je drago što ste sve što imate predstavili u emisiji za Beograd. Naravno, ne samo vama, već i drugim izlagačima. I eto, kao što rekao, očekujem prilog.